Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste. Prvo, ja ovaj trenutak nikada ne bih propustila. A druga stvar, mislim da je ovo sveto mesto pravo mesto da jedno drugom oprostimo. Kako lep dan. Lep dan za... Za novi početak. Na svetom mestu u Gračanici Jelena i Žarko su oprostili jedno drugome grube reči. I naša Jela je prisustvovala krštenju malih Perića. Organizovanjem ovog svetog čina na Kosovu i Metohiji, serijal Kuća od srca ispunio je porodici najveću želju. I Sina i Svetoga Duha, amin, na slušanje vere, amin. Ruke Tvoje stvoriše mi, sazdaše me, amin. Da hodi putem zapovesti Tvojih, amin. Nakon krštenja dece u Gračanici, ekipa serijala vratila se u Beograd u Krnjaču, kako bi nastavila sa radovima. Pošto se po prvi put u našoj emisiji grade dve kuće u isto vreme, potrebno je više snage i kod posljednjih priprema za veliko finale. Na našu veliku radost, Zorica Brunclik se odazvala i došla da pomogne zajedno sa svojim mužem Miroljubom Kemišem, pokazujući da su ljudi velikog srca. Kada bi me pitali... S kim bih noći noćila, kada bi me pitali, s kim bi zore čekala, hej, s tobom bi. Nema sutra veliki dan. Gledaj, ono što nikada nismo radili do sada, to je dva paralelna finala. Izdržat ćemo. Izdržat ćemo. Dve porodične kuće građene sa puno ljubavi ponosito stoje u Krnjači, spremne da dočekaju sedam mališana. Zato će sada Žarko i Jelena otići po Vesnu i Zoranu Perić, koje su bile sa decom van gradilišta za vreme trajanja radova. Znači, prošao je rok od 31 dana, to je danas ističe rok, i vreme je da vidite da li smo mi uspeli da završimo kuću ili nismo. Suluda ideja da se rade dve kuće za 31 dan. Mogu da se naprave dve kuće, ali mi smo ograničeni vremenski. Možda će biti sljedeći put bolje kada... da vam neko drugi pomogne, mi izgleda, mi smo ovdje uspjeli da obavimo sve što smo trebali. Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. Hvala vam puno. Vi ste uradili što niko nije uradio. Zade. Napravili ste njima veliku stvar, da vam kažem. Ne bi oni mogli da radi ništa. Odatak, ono ne radi, ono ne radi. Evo sad, hvala Bogu, opet pomogli ste kako ste mogli. Hvala Bogu. A ono ništa, nisu mogli ništa napraviti. Vidite se sami. A, evo je Jela. Ajde da čujemo Jela. Jelo? Žare! Moli? Dokle si stigao? Pa pravo ti kažem, kod mene ovde, onako, zasedanje javno ja. I sad te malo donaš, pa se dotakli toga da, U stvari, rođeni brat nije došao ni jedan put da pomogne, znaš. Zorani. Je, da, i da deda mome je više bio da odmogne nego da pomogne, znaš. I tako, i sad kad sve to saberemo, u stvari shvatamo zašto to nije završeno onako kako smo hteli. Pa dobro, ali da ti kažem nešto, kod mene je potpuno drugačija situacija. Ovde su ljudi svi apsolutno svesni obima posla koji treba da bude urađen, razumeš? Da. A znači, nema sad zasedanja, ja se sada pakujem i krećem. Krećem, u stvari mi nema šta pakujemo, gde da stave stvari kad nemaju gde. Dobro, znači, mi uzimamo po jednu torbu sada i krećemo. Porančić ono čisto osnovno i to je to. Ajde da. Dok Jelena sprema za pokret Vesnu i njena tri sina, Žarko je otišao po Zoranu i njena četiri mališana. Deca željno iščekuju moment kada će videti kuću. Dva porodična doma na kojima su njihovi očevi neumorno radili sa ekipom Kuće od srca,
zahvaljujući bezgraničnoj podršci naših vernih prijatelja, spremno čekaju Periće. Zorana i Vesna, dve jetrve, bile su smeštene kod svojih roditelja. Ovo je veliki dan i za njih, jer znaju da kćerke i unučad ispraćaju u lepšu budućnost. Sada kada smo se spakovali, vreme je da krenemo i otvorimo novo poglavlje života. Na korak smo do velikog finala, nezapamćenog u našem serijalu Kuća od srca. U isto vreme stižu dva kombija, stižu dve porodice, sledi duplo obaranje zavese. Volite brzu vožnju! Vesna, šta bi tebi onako najviše značilo da imaš u novoj kući? Pa značilo bi mi kupatilo. Pa sobe za decu isto. I tako sve. Da, kupatilo je nekako kod vas bilo najproblematičnije. Na Filip. Na ga Filip, a? Jel ima treme? Da. A? Da? Da? Ne. Ne? Mama? Da. Ima? Aha. Će neka suza da padne? Hoće? Da. Ohohoho, sedite tu. Sad ću ja brzo, dogovoreno? Da. Koga ste videli tamo? Braću, strinu. Opa, i oni su tu, a? Jes. Te strina. Daj. Kako bi se iznenađenje uspešno sprovelo, najmlađim Perićima i njihovim majkama stavlja se povez na oči. Prošao je 31 dan rada, 31 dan nade, 31 dan borbe da se sagrade kuće i tako spasi sedmoro dece. Došlo je vreme da vidimo plodove zalaganja. Miroslav i Miodrag, dva rođena brata, dokazala su da ljubav i sloga krase ovu porodicu. Zbog prepoznavanja tih porodičnih vrednosti, serijal Kuća od srca pružio im je ruku onda kada je to bilo najpotrebnije. Danas će se ponovo okupiti svi, kako bi zakoračili u lepši život. Periće su preplavile jake emocije, jer posle dužeg perioda razdvojenosti konačno mogu da se zagrle i zajedno pređu preko praga novog doma, ostavljajući ružnu prošlost za sobom. Radimo da bi pala zavesa. Jer vičemo? Vičemo. Da. Dobro. Ali glasno i jasno, može. Glasno. Može jako. Jesmo svi spremni? Da. Ajmo svi za porodicu Perić, za mlađeg brata. 3, 2, 1! Vičemo pala zavesa! Prva zavesa je pala. Miroslava, Vesnu i njihove sinove preplavile su snažne emocije kada su ugledali novi porodični dom koji je sagrađen za njih. Miodrag i njegova porodica beskrajno se raduju zbog njih jer znaju da su dobili uslove koji će im život promeniti iz korena. Ovo je samo san. Vesna je uvek bila brižna i požrtvovana majka tri dečaka. Ona je i dalje u neverici da je ovolika sreća ipak moguća i da će njena deca moći da imaju zdravo i srećno detinjstvo. Nije san, ovo je tvoja kuća. Ovo je tvoja kuća koju je tvoj muž sagradio sa svim divnim ljudima. Nova kuća Miroslavu i Vesni vratila je nadu i veru u život. Na licima ovih roditelja su suze radosnice, jer će konačno moći svojim sinovima da priušte ono što su žarko želeli, a usled nemaštine nisu mogli. Filip, Ognjen i Ilija, iako su mali, osjećaju važnost ovih promjena, što samo govori koliko su teško živeli. Stara kuća bez krova, neuslovna za život, samo je deo ružne prošlosti.
Ovoj porodici konačno se sreća nasmešila i upravo onda kada je uz pomoć podrške plemenitih prijatelja, ekipa serijala Kuća od srca rešila da i njima izgradi porodični dom i u tome je i uspela. I da li ste vi svi spremni da vidimo sada Draganovu kuću? Ja sam spremna. Spremni. Jel može? Može. Dobro, ajmo na pozicije. 3, 2, 1! Neka pade zavesa! I druga zavesa je pala, otkrivajući još jednu kuću od srca. I ova porodica je spašena. Zorana i Miodrag, posle dugo godina patnje, sada su osetili istinsku sreću. Njihova deca Miloš, Stefan, Nemanja i Dragana sada imaju uslove za bezbrižno odrastanje. Ne postoje reči koje bi opisale ovu radost i ushićenost. Sreća je duplo veća, jer obe porodice sada mogu da se zagrle, znajući da imaju mesto koje se zove domom. Nakon što su Miodrag i Miroslav spašavajući svoje živote bili primorani da napuste Kosovo, zemlju na koju su se rodili, nisu ni slutili da će ikada više imati kuću u kojoj će biti moguća sreća. Dragi Perići, kako vas je dopadlo ovo što smo radili zajedno sa ljudima velikog srca? Prelepo! Bravo! Ovo je samo san. Ovo je samo san. Nije stvarno, znači, ja ne mogu da verujem, znači... Dobro, ali ovo je s polja. Dajte jedan veliki aplauz za porodicu Perić! Za ljude velikog srca koji su vam pomogli, ima tu i majstora, i donatora, i komšinica. Svi su dali od sebe sve mogućnosti da pomognu, čak i deda Mome koji je hvato krivine. Deda Mome koji je hvato krivine, ali ajde, sve mu je oprošteno. Ej. Ajde, aplauz za deda Mometa! Ajde! Nema veze, važno da smo uspeli da ovo napravimo, da ste vi zadovoljni. Jeste srećni? Jesmo! Da! Koliko ste srećni, hoću da čujem! Da smo! Dobro, dragi moji Perići, ovo je samo početak. Videli ste s polja kako izgledaju kuće. Jeste spremni da vidite kako izgleda unutra? Da! Da! Hoćemo da krenemo? Da! Može! Jelo, uzmi svoju ekipu i krenite u vašu kuću, a moja ekipa ispred mene, idemo tamo. E ovako. A, ovo je put do vaše nove kuće. Je lepo? Da. Vesna, kakvo je cveće? Super. Dobro. Šta piše na ovim, ovde? Šta piše? Perići, ovo je vaš potpuno novi život! Izvolite, izvolite, izvolite! Idemo desno, dnevnu sobu. San je upravo postao java. Miodrag je sa svojom porodicom prešao preko praga novog doma. Perići su ostali bez reči kada su videli kuhinju. Sada će moći da se okupe za trpezarijskim stolom, za kojim će ispričati neke srećnije priče, stvarajući dragocene uspomene. Nekadašnja prostorija bez vode, vlažnih i hladnih zidova, sada je potpuno transformisana. Deca će moći da uživaju u specijalitetima koji će se ovde spremati, jer je kuhinja sada potpuno funkcionalna. Ovo je vaša nova kuća. U isto vreme, Miroslav sa njegovom porodicom otvara vrata novog života, ne bi li zakoračili u lepšu i srećniju budućnost. U nekadašnjoj prostoriji nalazili su se stari i neudobni kreveti. Voda nije bila sprovedena, usled čega je u kuhinji postojao samo stari šporet. Sada se u boravku nalazi ugaona garnitura koja će čuvati porodicu na okupu, jer tu svi Perići mogu udobno da se smeste. Kuhinja je potpuno opremljena. Ovde će porodica moći kvalitetno da provodi vreme. Vesnu su obuzele jake emocije, jer je svesna šta ovo predstavlja za njene najmilije i da će oni od sada imati uslove za kojim su toliko vapili. Kuća od srca, znajući za težak život njene porodice, pravila je istovremeno i njima kuću, iako to do sada nije viđeno u našem serijalu.
Zahvaljujući podršci naših vernih prijatelja, napravljen je ovaj izuzetak koji nikoga nije ostavio ravnodušnim. Zoko. Nemam reći. Pa prođi malo, Zoko. Nemam reći. To je tvoje. Sme, a? Pa to je tvoje, pa da. Ja imam kuhinjicu. Prelepo je, prelepa. Od uvijek sam želela ovo. Od uvijek. Prelepo je, prelepo je. Ovo je boja soba. Pa sad ćemo da vidimo. Sad ne znamo da li je samo tvoja soba. Tri... Četiri... I ovo je vaša nova soba! Dobro! Stara prostorija u kojoj nisu postojali uslovi za život iz korena je promenjena i prilagođena deci koja do sada nisu imala svoju sobu. Kako bi bili odlični đaci u školi, važno je da imaju svoj prostor i radni sto. Udobni kreveti obezbedit će im kvalitetan san i učiniti da njihovo detinjstvo bude zdravo i veselo. U kući Miodraga došao je trenutak da mala Dragana vidi svoju novu sobu. Vesele i tople boje prilagođene su jednoj devojčici koja sada po prvi put ima svoj prostor. U njenom kutku, kao iz bajke, nalazi se sve što je potrebno kako bi ona mogla bezbrižno da odrasta. Na tom mestu nalazila se nezavršena soba, koja je zbog loših elektroinstalacija, nedovršene izolacije i zidova punih buđi bila neuslovna za život. Sada je pretvorena u sobu iz snova. Draganče, ne možeš da zustiti suze. Draganče, gotovo. Draganče, Draganče, njegovu ljubimicu. Draganče, gotovo, gajakak, gotovo. Ja prelepo. Vi. Si ponos? Si srećan? Si srećan? Prelepo je sve. Vidim da ne možeš da zadržiš emocije. A, Gago, ista mini. Gago, da ti kažem, tvoj tata se mnogo trudio da ti bude ovakva soba. I baš je radio i nije odustao ni jednog dana, mučio se do posljednjega toma snage, koliko imao je, potrudio se da ti imaš ovakvu lepu sobu. I tvoj tata je heroj. Tvoj heroj je tvoj tata. Ste sreći? Da. Je li prava stvar? Jeste. Ali ništa nismo za njih trojicu uradili, ej. Samo za Gagu. Potrudit ćemo. Sljedeće godine ćemo. A tamo pravimo, s druge strane kuće. Druge tamo ćemo. Da, nemamo. Sad za njih nema u ovoj kući. Možda ima. Ma, možda ima, a možda i nema. Pa možda. Hoćemo da vidimo. Možda. Prelepo je. Hoćemo dalje. Gagu, jel možemo dalje? Ja ću samo prešti i da ostane. Da, ajmo polako. Idemo da vidimo što ima dalje. Jel ti sad srce na mesto? Jest. Deca ti imaju po krevet, imaju svoju sobu. Da. Vesna i Miroslav proveli su godine u patnji i siromaštvu, nemajući da svojoj deci priušte ono što je neophodno za kvalitetan život. Njihova tri sina živela su u kući bez krova, bez struje i vode. A sada ostaju u prošlosti nehumani uslovi koji su pretili da ugroze njihovo zdravlje. Miroslav Perić bio je spreman da se kao mlađi brat odrekne svoje šanse i prepusti je starijem bratu Miodragu. Ja sam bio vrlo usmeren na gradnju tvoje kuće. Nisam nijednog momenta razmišljao o bilo kojoj drugoj kući. Međutim, Jelena i njena griža savest je pogurala celu priču u drugom smeru. Počeli smo Jelena i ja da se prepiremo između toga kome je potrebnija pomoć. Jer ovde merimo, nažalost, ko ima manje, neko ima više. E sad, da bi mi bili čisti, da bi vi bili čisti, da ne dođe do nekog raskola u porodici, mi želimo da se dogovorimo. Činjenica je da vi jako teško živite jedni i drugi. I vi ne bi trebali da dočekate zimu u ovakvim uslovima. Realnost je jedna. A to je da mi ni jednoj porodici mi nismo radili dve kuće. Nikada. Tako da,
u ovom momentu, pred svim gledalištem i gledaocima koji ovo prate sada, ja tražim i zahtevam ovog momenta sad da se Dragan i Miroslav dogovore zajedno sa suprugama pred bakom i dekom kome u ovom momentu je potrebnija pomoć. Braćo, izvolite. Krijte minuto. Krećemo, znači krenuli smo ovde i krećemo tu. Ne, nije. Samo. Znači, krenuli smo ovde i završavamo to. To je to, samo je strano. Dragane. Kako je rekao sam, tada ja kažem. Krenuli smo kod Dragana, kod Dragana, nek se završava. Vesna. Ali njemu je... Šta? Pa isto ko i ovde. Šta? Zorice. Ja se slažem sa njima, kuća je prvo, pošto su oni mnogo teški i žive teže od nas. Bar imam i neke, što već tako nešto, bar krov i to bio na glavom i to oni nisu imali. Da se njima uradi kuća njima. Znači da odustanemo od tvoje? Da su oni teže. Da odustanemo od tvoje? Slažem. Ja ne bi odustao. Samo malo, samo malo. Samo da svi kažu svoje. Ja tako po moje mislim. Ti misliš da treba da odustanemo od tvoje? Zato što ako treba tako i treba onda da se kako se gleda i po svemu tome i ovaj, isto smo situacije, ali ja mislim da njegova kuća treba da bude, da ima on, da se završi njegova kuća. Ja bih htio da bude. Samo malo, sad ću ja da dođem do vas. Dragane, jer ti... Dođu kako je rekao, nema te da rekao. Znači ti si da odustanemo od tvoje, da radimo njemu. Ekipa serijala Kuća od srca prepoznala je njegovu plemenitost i rešila da pomogne i njegovoj porodici, jer su takođe bili u teškoj nevolji. Da bi sam radio, čekao bi dok... Hvala. Ne znam šta, ne znam šta bi rekao. Mi, nažalost, ne možemo za 21 dan da završimo Draganovu kuću. Ali zato možemo za 31 dan da završimo dve kuće! Jednu za Milovana, jednu za Dragana! Porodicu Perić obuzela je bezgranična sreća. Saopštenje koje su čuli promenit će im život iz korena. Po prvi put u serijalu Kuća od srca radit će se ne jedna, već dve kuće u isto vreme. Zahvaljujući ljudima velikog srca koji nisu bili slepi pred njihovom dobrotom, i Miodragu i Miroslavu gradit će se porodični dom. Ova dva brata bila su spremna da se odreknu svoje sreće u korist drugog. Pokazali su izuzetnu slogu i plemenitost, a takve vrednosti naš serijal uvek prepoznaje i zato se svim snagama založio da spase obe porodice. Zorana i Vesna, njihove supruge, znaju da je ovo jedinstvena prilika da njihova deca dobiju uslove koji će omogućiti srećno detinjstvo. Uslovi koji su pretili da ugroze zdravlje porodice mogu postati ružna prošlost. Miodrag i Miroslav su trpeli teške udarce života. Nakon što su zbog nemira morali da napuste Kosovo i zemlju na kojoj su rođeni, nisu ni slutili da će ikada više sudbina biti na njihovoj strani i da će ponovo moći da imaju pravi dom. Posle mnogo godina provedenih u bolu i patnji zbog nemaštine, oni su dobili šansu za kvalitetan život. Ovi nezaboravni trenuci zauvek će ostati u njihovom sećanju, jer ono o čemu su pre mogli samo da maštaju, upravo je postalo stvarnost. Ne moraš više ništa kažeš, sve si rekao. A inače da znaš, sam si radio. Mi smo ti samo pomogli. I uopšte se ne krijem što smo pakao prošli sa ove dve kuće. Ludila, ne krijem se. A završili smo. Jok, ti si završio. Pa kad sam video, onda sam toliko bio srećen. Pa mislim da je san. Ne mogu još da verujem. Ja jedva čekam da mi dođu drugari u kuću.
Ovo je vaše potpuno novo kupatilo! Novo kupatilo koje je pravljeno sa puno ljubavi ostavilo je Periće bez daha. Prelepo je! Prelepo! Vidi, tuška... Zbog loših uslova u starom kupatilu najviše su ispaštala deca. Četvoro mališana prilikom kupanja polivalo se iz posuda u hladnoj i sumornoj prostoriji. Teški problemi sa kojima su se suočili ne bi smeli da muče ni jedno dete. Sada je tim mukama došao kraj. Jel se dopada? Da. Jesmo uklopili sve kako smo mogli? Da. Jer možete stanete svi u tuš kabin? Jer možete stanete vas 1, 2, 3, 4 da se kupate u isto vreme? Da. Da napravimo kišu od osmi. Ovo je tvoja nova spavaća soba. Joj, prelepa je. Nekada je bila golih podova, sa lošom izolacijom i starim nameštajem. A sada je potpuno preuređena, tako da sačuva zdravlje ovih brižnih roditelja. Miroslav i Vesna dobili su novu sobu prelepih boja koje oplemenjuju prostor. Suze na njihovim licima samo su svedoci teškog života koji su vodili. Ekipa serijala Kuća od srca uz veliku podršku vernih prijatelja uspjela je da spasi ovu porodicu. 3, 2, 1 i ovo je potpuno vaša nova soba! Prelepo, hvala. Hvala. Baš je prelepo. Sam, znači. Vedra i svetla prostorija sa kvalitetnom rasvetom, novim laminatom i udobnim krevetom bacila je u zaborav sećanje na nekadašnje stanje. Ova soba sada pleni svojom toplinom. Ovo je tvoje novo kupatilo. Jao, što je lepo. Kao san. Što je lepo? Da. Nemam reći da kažem stvarno puno vam hvala. Staro, nedovršeno kupatilo bez pločica, grejanja i sprovedene vode stvaralo je ozbiljne probleme, pogotovo malom Ognjenu, Filipu i Iliji, čije zdravlje je moglo da se bespovratno naruši. Sada potpuno opremljeno, olakšaće život. Slike dece koja se polivaju u koritu i njihove majke koja pere veš na ruke odlaze u prošlost. Hvala puno. Nema na čemu. Evo na čemu. Prelepo je. Pa sam da ti kažem nešto. Da. Evo je! Nema više na ruke. Tako je, brala je na ruke svega, evo je. Meni je Dragan obećao, sledeću stvar, da sledeće godine, pošto je to još malo kraj godine, mora da bude još jedan Perić. Ili Perička. Ajde, Dragane. Dajte aplauz za Draganceta. Rina. Izlaste, ajde. Ajde, idemo dalje, idemo dalje. Ovo je lepo. Dajte vidite kupatilo, pa vi niste imali kupatilo. Pa jel ste imali ovo? Niste. Veš mašina, da. Jelka. Molim. Stigli, Jelka? Čujem te. E, dok li si stigla? Kako ide? Evo, pri kraju smo. Okej, okay, javljam ti kada kreneš kod mene. Važi. Puno srce mi, Mila. Jedan sam čekao, znači da bi, znači da padne zaleza i... Da, neca mi vide šta su ostavili, a šta su dobili. Po prvi put u našem serijalu gradile su se dve kuće u isto vreme. Uz nesebičnu podršku naših plemenitih prijatelja dosegli smo ciljeve. Sagradivši dva porodična doma, Kuća od srca je spasila sedmoro dece. Žarko i Jelena uspešno su savladali sve prepreke. Pred njima je bio pravi izazov, jer je trebalo završiti obe kuće u datom vremenskom roku, za samo 31 dan. Radilo se punom parom i duplo više kako bi oba rođena brata i njihove porodice dobrojene.
dobili šansu za bolje sutra. Nezapamćen uspeh serijala Kuća od srca govori o neverovatnoj snazi koja nastaje kada se udruže plemeniti ljudi. Sada je Perićima promenjen život iz korena. Blistava budućnost je na pomolu, a život pun patnje, usled bede i nemaštine, ostaje iza njih. Nov život koji donosi srećnije dane može da počne. Mene da je samo krov stavljen, pa bio bi najsrećniji čovjek. Isto. Se. Srećan bio. Ovo nisam se nadao. Sad sam još srećniji čovjek. Još srećniji. Sve ružne stvari ostavljamo iza sebe. Ja imam zlatnu porodicu. Imaš. Zlatnu porodicu. Ja se njima borim uvijek. Tako i treba. Ja imam zlatnu porodicu koja me puno podržava i voli. Tako je. Kao utešnu nagradu za vas, pošto nismo završili sobe, dobili ste ovu fantastičnu tortu. Aha. Javi se jedan princ. Princ nam se javio, da nam pomogu. Koji princ? Koji si ti princ? Kaže on, ja sam mali princ. Šta radiš ti? Kaže, ja pravim torte. Šta je rekao, praviš tort? Ja ću da napravim jednu tortu za vas. Pazi, princ vam napravio tortu. Ne bilo ko, nego princ. Mi smo uspjeli vama sobe da završimo, a smo uspjeli ovo dole. To vam je dosta, zato što sam čuo da niste baš neki đaci i ovo, onda ima neka dvojka, trojka, listina. Pa, zato i niste dobili sobe, listina. Pa, zato i nema sobe, listina. Kako bi nov početak života kao iz bajke bio sladak, poslastičarnica Mali princ obradovala je porodice tortama. Dobro, okej. Samo da im dokle je Jelka stigla. Jelo. Je lepo. Molim, Žare! Krenite, čekamo vas ispred na platou kod Draganove kuće. Okej, evo izlazimo. Vreme je za pokret. Jela i Žarko će sada okupiti sve periće. Jelo! Jelo! Ajde! Ej, znaš šta? Šta? Ovi su moji nezadovoljni. Što su bre nezadovoljni? Zato što nisu dobili sobe. Ova trojica, gledaj, ovaj. Da, iđa, ja, ja, ja. Ovaj. I ovaj, nisu dobili sobe i nezadovoljni su, znaš. Pa dobro, ali, dobro, čekajte. Oni su svi dobili sobe. Oni ima sobu, ima sobu. Oni nemaju, ovdje je dobila samo Dragana sobu. Pa dobro. I ajmo brzo gore da vidimo ovo što je nezavršeno. Znam, ali ajde gore će, pa rekao je tata da će im gore napraviti. Ovo će kad poprave ocene. Ajde. Perići ni ne slute kakvo ih iznenađenje očekuje. Dobro, dobro, pazi sad, pazi sad, jeste spremni? Tri, dva, jedan, neverovatno igraonicu! Deca su se silno obradovala kada su ugledala prostor koji je osmišljen kao igraonica. Njih sedmoro moći će kvalitetno da provodi vreme. Kuća od srca, osim što podiže zidove, naročitu pažnju poklanja porodičnim odnosima. Zbog toga je ovaj prostor od dragocene važnosti, jer će braća i sestre moći da se igraju i druže zajedno stvarajući na taj način dragocene porodične uspomene. Za mene kao neki san. Neostvareni san. Mislim, ne bi nikad da pomislio da će ovako da nešto da bude, da nikad. Ja bi se, ne znam što da kažem. Najlepši sve. Još ne verujem. I ovako. Jedan, dva, tri! Ja sam vam rekao da dok ne popravite ocene, nema sobe, ali ovoga puta ću da vas kreditiram. I dobili ste novu sobu! Miloš, Nemanja i Stefan oduvek su želeli svoju sobu. Nova soba za dečake veselih boja ispunila je njihovo srce. Loši uslovi u kojima su živeli sada su iza njih. Sada im predstoje srećni dani koji će se nizati pričajući priču njihovog detinjstva. A upravo takvo detinjstvo preduslov je da oni stasaju u kvalitetne ljude. Čekaj me, polako!
Miloš kao najstariji brat dobio je svoju sobu. Hladne i sumorne prostorije u kojima su se smrzavali ispraćamo u prošlost. Sada svako dete može pravilno da se razvija. Takva atmosfera doprineće da ona budu i u školi deca za primer. Njihovim roditeljima sada je srce na mestu, jer znaju da im je obezbeđeno sve za bolji život i da slike bede i nemaštine ostaju iza njih. Tokom obilaska kuće, jedan naš verni prijatelj poželao je da čuje porodicu. Dajte aplauz za Energy Net! Žare, sve... Nadam se da si čuo utiske, neću da ti prenosim. Čuo sam sve, Žarko, hvala puno i hoću da kažem samo da stvaramo bolju atmosferu za sve porodice, a ovog puta na porodicu Verici. Veliki aplauz za bolju atmosferu! Energy Net stvara bolju atmosferu! Dragi moj Žare, vidimo se na idućoj lokaciji, čao! Deca su srećna. Pozvaćemo i da dođu svi njihove drugari i drugarice u kuću, da se igraju s njima, da podelimo to s njima, što nismo ranije. Sada mi se više neće smejati i bit će mi lakše. Za mene je kuća od srca velika radost i velika sreća. Dva rođena brata bila su primorana da napuste Kosovo, ali nikada nisu zaboravili svoje ognjište, koje je u njihovom srcu pustilo korenje. Jako je bitno da zapamtite da su vaši koreni duhovni, verski, istorijski, sa Kosova i Metohije, jer su vam tu rođeni roditelji. I mi smo dobili obećanje da će roditelji da vas odvedu u Gnjilane, da vide, da vidite zajedno odakle ste, kuću, odakle su oni potekli, gde su se rodili i odakle su porasli u odgovorne i vredne ljude. Tako da, nije slučajno ovaj fototapet Gračanici tu, tu smo vas i krstili i neka vam Bog da zdravlje i nek vam Bog da snage da pobedite sve nedaće koje život stavlja ispred nas. Jaka vera čini da sve prepreke budu premostive. Dve kuće od srca izgrađene za Periće otvaraju vrata koja vode u lepšu budućnost. Dragi moji Perići, bilo mi je zadovoljstvo. Izvolite ključeve vašeg novog života, nove kuće. Volite se, čuvajte, poštujte. Voli vas jela. Nek ste mi živi i zdravi. Ljubi ženu. Izvolite mi. Dobro, sjedite ovde, Perići. Možete slobodno da se malo opustite. Dođite, Dragan. Iz oka. I neka ovaj ključ promeni sve u vašoj porodici. Neke sreće, zdravlja i da se rađaju deca. Izvolite. Dajte aplauz, aplauz, poljubac, poljubac! Živom je dečana, Gračanice i gazine stana, ne damo te vas krslo po slovo, najsvetije polje Srbino. Za mene kuća od srca je sad koji sam sadjao celog života. Dragi moji Perići, to je bilo sve od nas. Hvala vam što ste nam dozvolili da budemo članovi vaše porodice 31 dan. Hvala vam što ste dozvolili da sa vama podelimo i sve lepo i sve ružno tokom gradnje ove dve kuće. Nije nam bilo lako, bilo i svađe i nervoze i nerazumevanja, ali ispred ovog lepog manastira treba da nam bude svima sve oprošteno. Ne zamerajte ništa, mi vama ništa ne zameramo. Čak i deda Mometu. Sve mu je oprošteno, sve mu je oprošteno, život ide dalje. Volite se, cenite se, pazite se, rađite decu, jer sad imate uslove za to. Zato smo mi i došli ovde. I sad, za sam kraj želim da nas ispratite, da se pozdravimo i mi idemo dalje. Da pomognemo drugim porodicama. Dogovoreno? Dogovoreno. Ajmo. Ajmo.
Po prvi put u našem serijalu gradile su se dve kuće u isto vreme za dva rođena brata i njihove porodice. Pošto su Perići pokazali izuzetnu složnost, privrženost i brigu o bližnjima, Žarko i Jelena su rešili da se založe i naprave do sada neviđen korak. Uz pomoć bezgranične podrške naših vernih prijatelja, Forme Ideale, Mladosti iz Leskovca i Energyneta, omogućeno nam je da u isto vreme gradimo dve kuće za dva rođena brata. Još jednom smo dokazali kolika snaga nastaje kada se udruže plemeniti ljudi. Mladost Leskovac nesebično nam je izašao u susret sa crepom i blokovima. Firma Marker obezbedila je eksere. Zorka Keramika obezbedila nam je pločice. Prozore nam je darivao Beohram. Radnici Interfasta uveli su struju koja nikada nije bila sprovedena u kući mlađeg brata, a u kući starijeg loše elektroinstalacije pretile su da ugroze zdravlje porodice. Također, naš verni prijatelj Tim Izolirka obezbedila nam je stiropor za izolaciju fasade. Postavljanjem dimnjaka i bojlera, firma Termorad je unela toplinu u dom porodice Perić. Zahvaljujući firmi Rinobet, dvorište je ukrasila behaton staza. Bezgraničnu podršku daje nam i firma Valdon, koja je obezbedila vodovodni materijal. Elastični plafoni Loznica oplemenili su prostor. Fototapet Beograd postavio je tapete prelepog dizajna koji će usrećiti mališane. Energynet, naš prijatelj velikog srca, obezbedio je Bergen klimu i Bergen etažni kotao i time učinio da deca dočekaju bezbrižno svako godišnje doba. Pavle Staklo Pančevo postarao se da Perići dobiju tuš kabine kako bi konačno imali kupatilo o kom su pre mogli samo da sanjaju. Win-Win nam uvek pruža bezgraničnu podršku. I ovoga puta obezbedio je belu tehniku, uređaje, male kućne aparate i računar. Domis enterijeri su osim tepiha obezbedili i laminat za obe kuće. Vice Light postarao se da Perići dobiju pravo osvetljenje koje je ujedno i ekonomično. Nopal Lux uvek impresionira. I ovu porodicu su usrećili prekidačima i utikačima visokog kvaliteta. Za sanitarije u kupatilu koje će odoleti vremenu, pobrinuo se Diplom. Tekstil Jagodina obezbedila je udobnu posteljinu, tako da porodici Perić ništa ne zafali. Beskrajno se zahvaljujemo našem generalnom sponzoru Formi Ideale, jer je podržao serijal Kuća od srca i omogućio da se po prvi put grade dve kuće u isto vreme. Forma Ideale obezbedila je kompletan nameštaj, dečije i bračne krevete, ali i druge elemente bez kojih je pravi dom nezamisliv. Otkako su braća prebegla sa Kosova, nisu ni slutili da će ponovo imati mesto koje se zove dom. Za samo 31 dan uspeli smo da izgradimo dva doma i tako spasimo sedmoro dece. Nezapamćen uspeh serijala Kuća od srca ne bi bio moguć da nije bilo vernih prijatelja i plemenitih ljudi koji našu zemlju Srbiju čine još lepšom i boljom. Ej, a ovo svetlo niste videli? Opa! Polako pada mrak. Las Vegas. Dobro. E, smo svi tu, Perić? Dobro. Ovako. Ovako. Jel sve kako treba? Da. Dobro, super. Jedno iznenađenje za vas, za koje ne znate, a to je da smo zahvaljujući MD plastenicima Omoljica dobili jedan veliki plastenik za vas koji je i za vas. Pogledajte ovo. Što znači da taj plastenik Vesna i Žiška dele sa Draganom i Zokom. Dakle, pola plastenika je vaše, pola plastenika je vaše. To smo vam napravili da biste mogli da hranite vašu decu i da imate cele godine povrće i voće i tako dalje, tako dalje. Dakle, taj plastenik delite zahvaljujući MD plastenicima Omoljica. Jelka! Hoćemo da idemo? Hoćemo da idemo! Gotovo, ljudi, hvala vam na svemu, ne zamerite ništa. Ćao, brate, moramo da idemo, sve Ćao. Najbolje. Vidimo Puno se. Zdravlja tebi i porodici. Živi bio, brate. Čuvaj. Čuvaj decu, čuvaj sve. Drugari, čao. Ćao, Vesna, čao. Ćao, drugari. Draganče, čao, sve najbolje. Ćao. Zoko, čao. Ćao. Hvala. Ajde, čuvajte se. Hvala, oba. Puno srca. Ajde. Čuvajte se. Čao.
Mi moramo da idemo dalje. Čekaju nas druge porodice. Uživajte. Uživajte u vašim novim životima. I čuvajte se, volite se i pazite. Zovite. Hoćemo, bato. Zovemo te. Ej, ajmo, Jerka! Hoćemo! Gledat ćete potresna ispovest porodice Radović iz Male Ježevice nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Dane sam pošumi proveo, nije me grana udarala, a nastradao sam u ravnoj njivi. Da me okrenulo, ubilo mi je. Kad mi zvoni mobilni telefon, zove mi iz Užica doktorka. Samo da vam kažem vašu tragediju, jer ko šta umro? Kad se setim tog njegovog glasa, koliko je zapomagao, čovjeku ne možeš da pomogneš, to je strašno. Jesu te dan kad me doktorka probudila, čini mi se da mi je bio najgori dan u životu. Plašile smo se da ne ostanemo same. Eko, ko će mi dete odgajiti? Veljko je doživeo veliku nesreću, što se snažno odrazilo na celu porodicu. Kažem, mogu, skočio bi s ovog prozora da se ubijem. Jes mi to rekao. Ja sam upala u neku depresiju. Pokušala samo ubistvo da izvrši. Usledila je još jedna tragedija. Da li je ta tragedija odnela Radovićima svaku nadu da će ikada više imati normalan život? Dragana nosi kofu, ja napolje, kaže, vatra. Ma kakar, rekao, dijete, vatra, gdje vidiš vatru? Nikad sam se vratio, vidio sam dim. Samo puče nešto, je puklo kao da je dinamit bio. Prvo mi palo na pamet gdje su deca. U tom trenutku mi je bilo samo najvažnije da uđem i da nju iznese napolje, jer... Htio sam da se popne, međutim već je vatra ulazna vrata bila uhvatla, znači više ulazka nije imala. Sve što su s mukom stekli, gorelo je pred njihovim očima i nestajalo u plamenu. Ne, sad nema ništa. Sad smo ostali na nuli. Da li će Kuća od srca uspeti da izgradi novi porodični dom za porodicu Radović i tako ih spasi fatalnih posljedica koje je požar ostavio za sobom?